Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa članovima delegacije i predsednikom odbora za spoljne poslove Velike narodne skupštine Republike Turske Volkanom Bozkirom, sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima, situaciji u regionu i ekonomskoj saradnji. Predsednik Vučić je istakao da Srbija smatra Tursku istinski prijateljskom zemljom i da je međusobna saradnja u svim oblastima na veoma visokom nivou. On je naglasio da je mnogo turskih investitora u Srbiji koji obezbeđuju nova radna mesta i bolji standard naših građana, što dokazuje visok nivo poverenja u poslovno okruženje u Srbiji, saopštila je služba za saradnju sa medijima. Predsednik Vučić je čestitao sagovornicima Dan Republike Turske i otvaranje novog najvećeg aerodroma na svetu, kojem je i sam prisustvovao pre dva dana u Istanbulu. Predsednik odbora Volkan Bozkir je rekao da je ovo prva poseta delegacije Odbora za spoljne poslove Velike narodne skupštine Republike Turske Srbiji. On je zahvalio predsedniku Vučiću na podršci turskim investitorima i pozdravio zalaganje srpskog predsednika za razvoj infrastrukture, naročito projekta rekonstrukcije puta Novi Pazar-Tutin i izgradnje autoputa prema Bosni i Hercegovini. Predsednik odbora Bozkir je rekao da je neophodno raditi na razvoju saradnje u oblasti turizma, istakavši da se broj turista koji posećuju obe zemlje povećava, ali da je još uvek nedovoljan sa obzirom na turističke potencijale dveju država. Dvojica sagovornika razgovarali su i o budućoj poseti turskog predsednika Recep Tayyip Erdogana Srbiji, planirano je za početak sledeće godine.